epizodu GTA San Andreasa multiplayera ili Sampa kako reći. Tu je Luka. Vratio se poslije toliko godina. I vratio se. Toliko godina, nekoliko dana, desi. Dobro, 2-3 dana. Ja sam uzeo džipa. Kao što uvijek uzim. Džipa, kako je urađen, jebeke. Sad moram da, ti da znaš koliko se je daleko. Ajde dođi, dođi gdje pehar, ajde. Onda ću ja idem do aerodroma da uzmem jedan aviončić. Brate, neko me juri sa helikopterom. A mene, jedna zvezdica, nema još. Poslije toliko... No neko meni cijelišom, brate. Mi smo, ja sam vidio da... Super. Jebote, sve 4 mi pre... Ova igra kus profesionalac. Pa možda ima hak, šta ćeš? Ima kurac hak. Ba šta misliš? Možda ima. Cheat. Šta se to kažem bre, piklone, Luka mi upadaš u reč bre. Da, ja sam vidio da na Sampu ima najviše pregleda i lajka, pa ajde da... Ja sam umro, to sam i teo, da bi mogo da se... Snimamo Sampa, a Minecraft ćemo vidjeti, baciti neki komentar za premium account. Treba nam da bi igrali na Minecraft, a možda će igramo na terenu samo nas dvoje, ali moram pitam drugaricu, to je sestru. I eto. Sestru će pitaš. Pa ona ima terenu zbudalo, šta ćeš. Evo pozdrav za moju sestru Anđelu Živojinović, ha. Desi ti, ajde ja dolazim, ja sam kod Murije. Šta ćeš tamo kod Znaš kod Murije, a? Pa te oni ubili ili te uhapsili? Ne, ja sam poginuo. I bacite neki server u komentaru, ne mogu više da igram na ovo govno server. Ovo je server mnogo dosadan, brate. Šta ima? Evo te, košta kuća 300.000, idi bre, kura. 300.000, mi nađemo za 100.000, niko ne prodaje, pa šta hoćete vi? Uroše, znaš oni tvoje s motorom? Znam. Evo su opet. Pa ja sam gdje pehao, šta te ja mogu? Ja ne znam ni gdje si ti. Ja sam u policiji. Pa jebi ga, ja ne znam gdje ti. I ja ne bi ti pomogao ništa. Ne znam ja to kako da... Dođi ode motor bre. Evo ti motor. Alo bre motor. 600. Ubio sam milicajca. 600 kubika oba dva. Uhapsili me, pičkaju materine, zato što sam malo puca. Samo malo čak puca kod njih, oni odmah da hapsi. Čekaj da probam da nađem policijsku stanicu. Pa ne, ja sad ću da stignem, ja sam namerno otišao tamo da bi im uzeo nešto. I na Minecraft kad igramo moramo da vidimo koliko će imati pregleda ili lajka, da vidimo... Ako imam na malo onda nećemo snimati. Ko rekao da neće snimati? Možda i hoćemo. Da. Možda kad imamo više suba će gledaju više će prati ljudi. Da prate. Evo ja stižem DPK. Ajde ja se vozim u krug. Si u kanalu? Ne, ja stižem sad. Ovdje neki žuti, neki u kanalu. Nije u kanalu, ali blizu kanalu. Ja. Idemo. Evo me, stižem. Evo me. Hunteri sam snimao nešto malo pregleda, imao ne znam koliko. To ne znam da li ću snimati, možda ću snimati kasnije, ali neću više sa botovima. Surf ću snimati taj mod. Letao sam, dođi. Uroše, dođi. Došao. Jebi ga. Moraš ti u moj heliš bre. Nemoj, ajde sede, idem te vozim do motora i on se vozim. Ali imamo da onako da zjebamo Muri, ajde.
Sjedi, nemoj me pucati. Sad će mi... sad imam ja kalašnjikov. Ne možeš. Ajmo iz auta nekog, brate. Da nađemo neki dobar auto. I onda iz auta ih pucamo i bežimo, brate. Ovako na 2 točka i probušu gumu ko ništa. Ej, gdje ćeš? Pa idem da ti nađem auto. Jebote auto. Pa si rekao auto neki, da, sad ću ti nađem auto. Ima ovdje auto. Pa imaju ovdje mnogo dobar auto. A, da li ima tamo? Onaj zeleni. A, nema. Pa ti kaži. Ima čope. Šta će mi to? Evo sad ću ja dođem s dobrim autom. Kaka auto, brate, ne ide ni 2 na sat, bre. Šta je ovo kako ide? Brate, stanje, Saša. Kako ide? Našao sam motor 900 kubika, Ajdemo motorom, ajde. Ajde ti je motor, ja je motor, idemo bežimo tako izjebam. A nemoj, glupo je, onda ne možeš pucati. Pa onda ću ja da vozim, ja ne znam da pucam. Dobro, pa ajde ti vozi ovaj. 900 kubika. Ćemo 10 kubika ili 6? 900. A 600 je brži. Vi kako ide, lele. Ne znam. Hoćeš trku, ajde jednu trku. Ajde u kanal, ali samo jednu. Ali nećemo se opraštamo od motora, pošto... Što da ne opraštamo se? I onda vozi, i onda... ako ti izgubiš anticipator koji voziš moj. Ja sam mislio ćemo sa 2 motora, ajde. Ljudi, te challenge kao neki. Pa da, ko izgubi tako nešto. Ali to ću ja izgubim, vjerojatno. Stani. Čekaj, ti će gubi. Bio sam pijem sok. Ajde, počnemo trku. Gledaj šta radi ova mašina, ja mogu da šlajfujem. Da šlajfujem. Sad. Čekaj da namestim slušalice, lepo. Šlajfu, može? Čekaj sad. 3, 2, 1, sad. Au, loše sam krenuo, sinu, kurka. Gledaj sad si mu udario pičku. Ko tu udario? Ti! Što sam tu udario, će pogledaš na klipu imam? Ja sam skroz desno, ti si skroz levo, kako sam tu udario? Da vidiš posle da si mu udario. A posle ću da te bijem. Kad dođem, ajde. Sjede, ajde. Ali nisam tu udario ozbiljno. Pa će da vidiš, ajde vozi. Pa će vidiš ti. Će da vidiš, pa posle ću te bijem. Pa će me biješ. U šamar, pazi, U šamar, ajde. Kako tu udarim, gledaj kako si išao, ja skroz desno, ti skroz levo, kako tu udarim? Ajde idemo na mur. Jel te juri mur? Ne, idi nazad. Idi pravo, ne znam napamet put. Aj priče, pravo. Ne tu bre, gdje ćeš nazad? Vozi pravo, idi desno. Idi pravo, idi levo. Levo. Pa zar nije desno trebamo ovaj do? Desno, idi. Pa znam ja prilike, ali tamo je teretana, možda ima. Ne, vozi pravo. Ali mi samo da puknemo, jedan bolje osjure. Gledaj šta su motori. Pa, vozi pravo. Možda ima 900, pogledaj. Dobro, vozi samo pravo. Nema 900. Aha, ovo je 900. Ne. Pogledaj, čekaj da pogledam. 600! Ovo je 907, nemoj mi sereš. Je 900? Evo ste FCR 900, vi kako dobro. Daj da vidim. Ajde. Gledaj kako si zalagao. Brzo sedaj! Seo sam. Ja, nemoj da mi cepate gumu. Šta je bilo, pičko? Ajde dođe ovamo se pucaš malo sad. Vozi. Kakav ima zvuk, a? Šta kaže ta zvuk, a? Ubij ga, bre, pucaj mu gume, pucaj gume! Vozi ti se. Gdje da idem sad? Pravo. Pravo, vozi pravo! Napravi loš, ajde ga zajebamo malo. Vozi.
Vrati se sad, ajde ga zezamo baš. Ako nas ubija, ne verujem. On je prosto, on je noob. Napravimo burek. Dobre, probušao sam u gumu, a? On je nama probušio. Če se zebamo, on je noob, on je noob. Sedaj ovdje. Sedaj na 600. Pa gdje bižiš, uđi vamo sad. Još će duzeo motor, sedaj. Gdje? Sad nemamo oružje. Idi. I jo, gledaj šta je ovo. I jo, odpozvao drugog gleda. Ja, Uroše, beži sad! Beži! Ubio me! Zavol da me ubio. Stani. Što stani će da se ubio? Olaj je pro, bre. Jedan je noob, a drugi je pro. Stani. Ide! Sedaj, brzo ide! Stani! Probušao mi gumu! Vozi! Neće! Kako vozimo? Uroše, vozi! Ne možemo go! Čajo! Beži Uroše, gdje znaš? Ajde vozi da ja njemu probušim malo gumu, a? Da tebi malo bušim gumu, a? Probušio sam mu, idi sad, beži Uroše, Sedaj! Brže se lazi, sedaj! Vozi, dobre. Idi na njega, idi. Stani, će da probuši opet gumu. Idi. Beži sad, beži. Sad ćemo bušim gumu. Idu za nama još. Koji šiš? Burek, dobre. Probušio sam u gumu, Sad će nam ga popušiti. Idi na njih, idi sad. Idi bar da ih zezamo sad. I ako umremo, meni je ovako postalo malo help. Mene će ubio Murja, ajde vozi. A jurite Murja? A? Jurite Murja? Da, jednu zvezdu. Mene dve. Ja sam ajda vozač za to. Evo. Uzeli ovaj auto. Ajde stani, vozi. Stani. Budi tu. Izazivaj ih, šlajfuj. I svir. Šlajfuj i svir. Idu nazad. Izazivaj ga. Sad beži! Stop! Što mene ubio, brat? Što ubio teba? Ubio. On mene gađa poslije da se ti zajebeš. Obe! Jo, motor će mi se upali, kura! Ajde, sad. Ma, gdje znam, brat? Ja sam otišao još desko. Ajde, gdje ćeš naći? Ja sam blizu pehra. Ajde tu onda. Ja nisam blizu, ali ću da stignem. Nekoliko sekundi. Stižem za jedno 3 sekundi, minut. Ko? Ja sam tu deo aerodrom sad. Pa dobro, dođi sa avionom. Neću. Što? Neću. Pazi. Sad dok ja poletim, ode mi 2 sekundi si. Ja sad treba da idem. Ako odskrenem pogrešno, ode ja u vodu, ali ipak sam ja vozač, stignem do kućice. Dobro, ja ne znam da pucam, ali kad nekog hoću da zebavam, sam uzem motor, bat. Evo me stiže. Sam ti rekao, za 3 sekunde ja sam tu. Dobro, malo. Ajde, ja uzimam ponovo motor. Pa da. Mnogo bolje sa motor, ja sam ga mi cepam. Auto me bolje. Al koji? Evo ja imam dobar auto. Ajde. Če staneš ti na krov ili? Ovdje imam dobar auto. Onaj zelen. Znaš čiji motor sam našao? Čiji? Njihov. A i cepam mi? Probušena im prednji, ipak sam ja bio probušen. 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 Probušena im prednji,
Prepoželimo još neki da igraju s nama GTA. Pa može i Iva. Pa može. Znaš kako cool, brate, kad igramo nas troje, onako ja uzvozi džipa, vi idete pljačkati. Evo, Muroše, malo je oštećen, ali... Dođi bolje, ovaj nije oštećen ni ništa. A onda pratim, jer me vidiš. Vidim te, ajde. A pa ti, ovo je dobra mašina, bravo, na naš. Mogli smo i ovaj. Jao. Ne već. Ćemo još neki ili... Ćemo ovaj ili onaj tamo? Ovaj ćemo. Gdje idemo sad? Idemo na mur. Čekaj, ja ću ti govorim. Ja ću Ajde. da ti kažem, vidiš. Idi pravo, pravo. Idi lijevo. Idi pravo. Desno, desno. Pravo. Pravo, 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 pravo. Samo pravo. Vi kako Sad, ide, bato, desno. čep. Desno, tu svim desno. Vidi, na kom bi stavili svetlo? Sad, još desno, eto, tu je policija. Stani sad, stani sad. Stani, tu stani, stani. Pucaj tu malo. E, Jo, tank! tank. Evo ga ovaj, brate. Sjedi. Če ga pratimo? Čekaj da puca malo u mur. Pa će ga pratiti. Vozi. Vozi, vozi. Te jurim. Ne. Stani ti da uđem barem, jer bešten. A ti on mi izađi, dolazi. Ja te čekam, ajde. Ok. Meni piše neki capture fajle da imam ga. Nije bitno. Urošit ćemo ovo. Nemoj Oj. to, nema ni to da se prituram non stop. Neće se. Što je bilo majmuni? Nema ni jednog ovdje. Nema. Bolje da uzmemo to. Nemoj, Eto. ja neću to, ja ne mogu da vozim, on uvijek se pretura. Bolje mi ovaj brz auto. Što si izašao? Da uzmem pušku. Zatvori vrata. Nemoj da ulazi promaja. Pućaj ovdje, aj, cep. Stani, stani. Buši malo gume. Stani. Stani, ajde izbušimo cijelom gradu gume, a? Ajde. Da nećemo se propušiti ladnu gumu. Pa Ajde, ne može Marko. da vidiš. Ubij, ajde, pućaj. Stani, ovuću. Dobro, ajde. Dovoljno smo pućali. Evo ga Muri, evo je Muri, vidi pravo. Vidiš ih. Vidim. Ajde idemo da ih Pravo. pucamo. Ajde. Ajde, sad. Čuti, a ti se kupe, Ja evo. vidi džipa kako je. Čuti. Cepaj ga. Evo, uduri me dve. Beži sad, beži Uroše. I cepaj ga. Probušili na gumu. Eto. Ovo su profesionalci. Pa kad najbolje da imamo motoru. Juuu! Motor idemo najbolje. Pa da, sve kako ja volim motor. Pucat. Vidi Evo auto. A to je chopper. Pa šta ima veze, vozi čopera. Eto ti. Ja kad kažem uzmi motor, nećemo to. To je čoper. Eto ti, sad hoćeš čopera. Pa sad kad je... Ja idem me Muri, preko cijele mape, brate. Pa i mene. Meni samo plavo bilo preko cijele mape, a ovako mi ne... Evo si. Uroše, sedaj, brate. Vozi brže! I cepali na gumu, evo te, ovo su profesionalci neki, brate. Ili kurac. Ja ne mogu da vozim s... I obe mi cepali, obe. Pa kako da vozi s obi cepali? Tebi skinuli ceo health, samo jednom da te puknu. Ili jednom da iskočim iz auta. Gotov sam. Ajde ja tebe jednom da puknem. Ne može. Pa da bi imao pun health i ja nemam pun health. Hajde da te ubijem, barem tebe. Ja ću i lako da ubijem.
Daj mu kontejner, ja ću kontejner ti vozim. Ajde. Čekaj, Idi uzmi drugog, evo da se vozim. čekaj bre. Hoću da upadam u kontejner. Ne može. Idi uzmi drugi, ajde, idi uzmi drugi. Stani tu, stani. A ne može. Ja ne znam koliko traje klip, trebali bi već. Da prekidamo. A da, ajmo malo se vozimo pa će prekidam. Neko. Ovdje kod da... Osjećam da nas neko juri. Može mi... Ajde, ko je prvi on vodi, ajde. Viš, kako ja imam snajper? Ja sam dobio snajper, Vlado. Ja sam dobio snajper. Ja imam snajper, kako to? Ne znam. Uroše sad kad ide neko motora, nebo ga. Ja imam i mač. Mač! Kao dakle mi mač, brate? Stavi. Sve vidiš šta imam sve. Mač, pištolj onaj mafijaški, pumparica, škorpion, kalašnjiko i plus pare sam dobio. Ja sam dobio. Kako to? Snajper, vidi kako mač. I treće. Bez. Ajde idemo. Ajde idemo te pehar da objavimo, da završimo klip. Čekaj me da uđem i to. Ajde, vozi. Murje! Ubili mi pištolj. To nemam ni mačetu, nemam ništa. Znači bolje ja da bežim. Bolje. Evo ga neki lik, brate. Gle, puko me u kumula dana. Je li ovo druga epizoda sam? Multiplayer, jeste? Lukas, si tu? Ajde idemo da... Dođi gdje pehar, da idemo da objavimo. Dođi! Dođi gdje pehar da objavimo klip. Dođi gdje pehar da objavimo klip koliko tanka. Tu sam, stir. Pa ti kažeš sam šta va. Pa gdje sad objavim klip kad ima ovaj dobar auto. Ajde dolazi tam. Ja malo se vozimo s autom. Ajde idemo se objavimo klip. Nemoj brate gumu. Dobro, nije mi ništa. Ja uzeo si valjda onome gdje je bilo ovo. Gdje ti je rekana? Ne znam, možda, ne znam. Tu sam ja bio, mene ubio pičkovima. Si ti ovaj? Jes. Ajde odjedno. Dođi vamo ispred mene. Pored mene. Dođi izađi, vrati iz auta. I drži ovu pušku. Drži kalašiko. Neće kalašaču, ajde. Sad, gledaj tamo. Babo, malo gledaj tamo, ajde. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Naravno, lajkujte, subujte i vidimo se. Šerujte. Ćao. I ćao.